Decembar, kraj decembra 2022. Znači za nekoliko dana januar 2023. godine. I dalje ista pozicija. Hodnik zgrade, trenutna temperatura oko 5 stepeni. Pre nekog vremena je ovo još jedna tura ovih mladih standarda. Je napustila gnezdo, znači neprekidno imamo od prošlog decembra do sad turu za turu. Naravno, top 10 egg food hrana nezaobilazna kao jedna, ajde kažem, jedan od osnovnih razloga šta se ovdje dešava. Šta se sad dalje dešava? Evo je ženka opet. Ovog puta još 4 jaja, znači ona nastavlja bukvalno i dalje. Evo ovdje gore sam eksperimentalno još jedan par stavio. Evo tu imamo ženkicu na 4 jaja, znači 5 stepena temperatura, bez produžetka dana, bez ničega, napod, spoljni uslovi, hrana, top 10 tech food. Sad ću malo tamo detaljnije da pričam o ovom eksperimentu koji je trajao, znači godinu dana. Vezano za ove ptice. Pozdrav svim odgajivačima papagaja. Evo, danas je 25. decembar, recimo. To je nešto malo više od preko 3 godinu dana, odnosno preko 365 dana, koliko sam testirao jajčanu hranu, top 10 plus bit food, odnosno egg food, jajčanu, na papagajima. Znači, za tih 365 dana, izveo sam taj test, eksperiment, kako li već će ko da nazove, da vidimo koja je uspješnost hrane, pre svega kod stimulacije tih ptica odraslih jedinki na parenje, kod na koji način se to odnosilo na samo razmnožavanje, na jaja, na kvalitet mladih, na broj mladih u leglu. Imao sam tu neka razna iskustva, sad ću ukratko to, pošto sam već izbacivao ranije video sa nekim tim stvarima, ukratko ću to da objasnim. Dok to radim, ajmo da opet pokažemo ovu hranu, znači ovo je jajčana hrana koja se koristi za ishranu svih ptica koje hrane svoje mlade, koje koriste hranu na bazi jaja, znači u pitanju jajčana hrana koja sadrži oko 50% jaja u sebi, veoma lako se priprema. Dok pričam o tome, ja ću ovdje da ostavim ovu hranu da se spremi, znači u odnosu 1:1 jajčana hrana i voda se promešaju. Evo ovako, znači to je odnos 1:1, evo vidite ovdje, mali film se stvorio i nekad sad to tu stoji, ja se nadam za par minuta će hrana biti spremna. Znači imamo, u pitanju je ova top 10 plus egg food hrana, koja u stvari u sebi ne sadrži ništa drugo, već ovu hranu, bird food, 50% ove hrane i 50% jaje, meda i neki čajeva je dodato tu, tako da je napravljena ova jajčana hrana. Što se tiče ove hrane, Bird Food, to je hrana za ručno hranjenje. Izuzetne rezultate je pokazao u ručnom hranjenju papagaja. Pre svega zbog toga što je jako kalorična, dosta energije daje ko ptica i dosta, da kažem, taj period je produžen od hranjenja do hranjenja. Znači, ne morate toliko često da hranite ptice, što na neki način ovo i olakšava to ručno hranjenje. E sad da vidimo nešto vezano za neka iskustva koje sam imao sa tim tigricama. Evo ukratko ću u par sekundi da objasnim u čemu se zapravo radilo. Dobio sam na poklon od prijatelja par tigrica koje su bile starosti oko 2 godine, koje nisu radile. Mislim da nisu uopšte ili su nešto u tih 2 godine imale možda jedno leglo slabo koje nisu ni čuvale. I čuvao sam ih par meseci i imao problema u samom startu jer te ptice nisu htjele ništa da jedu sem semenske hrane. Nikakvo povrće, voća, pogotovo nikakvu jajčanu hranu. I onda sam ih bukvalno naučio da jedu ovu jajčanu hranu, tako što sam jedan dan sklonio seme, oni su krenuli da jedu i kad sam ih naučio da jedu tu jajčanu hranu, već posle 20 dana sam imao prvo leglo i to je interesantno da je to bilo u decembru mjesecu 2021. godine.
To prvo leglo je bilo u najtežim uslovima. Znači, napolju je bilo hladno, u hodniku su ptice, u mestu, znači, dan nije produžen. Znači, najteži mogući uslovi za stvaranje legla i podizanje mladih, i to je krenulo tada decembra. I uspešno je izašlo to prvo leglo. Nakon toga, jedno za drugim legla su krenula da se nižu, već tu kod trećeg, četvrtog legla imao sam negde oko 19 ptica, već izlegnutih. Bilo je tu i reakcija, snimio sam jedan video, bilo je tu reakcija da je u pitanju neko štancanje ptica, da treba da prekinem s tim, i hteo sam da prekinem s tim, računajući da sam dokazao uspešnost hrane u najtežim tim uslovima. Međutim, šta se desilo, sklonio sam ženci gnezdo, i ona je krenula da nosi po podu. Tako da sam bio prinuđen da vratim gnezdo, i opet je imala ta ženka još jedno leglo. Pa su mi onda ljudi savjetovali da bi prekunem. Sad sam već imao problem da prekinem to parenje. Pazite, ptice su već ušle tamo negde početkom leta u mitarenje i nastavile da se razmnožavaju bez problema. Ali ja sam bio u tom krugu, jer ako ne bi davao jajčanu hranu, koja se, evo, možete da vidite, već skoro se pripremila, evo vidite da je upila svu ovu vodu, i ajde ostavit ćemo još možda minut dva, već je skoro spremna za pravnje. Znači, čim bi jedno leglo napustilo gnezdo, ženka bi već krenula sa nošenjem jaja. Ja sam tu dolazio u situaciju da lomim ta jaja i da ih bacam, ili da ih ostavljam da leži. Bilo mi interesantno, čak i čudno, da u tom periodu kad se ženka i mužek mitarili, da li će tu da iznesu jaja, ove mlade, bez problema jaja, i tu se desilo da je ona čak i to mitarenje pregurala tako da je izvodila te ptice. Onda sam došao na ideju, po nekim savjetima, eto, da sklonim mužjaka, recimo, da bi prekinuo to parenje. Ja sam sklonio mužjaka, međutim, ženka i bez mužjaka nastavila da nosi jaja, pa sam onda vratio mužjaka, tako da u toj nekoj predzadnjoj turi sam imao oko dva mlada, znači, koje su, znači, dva jaja su bilo plodjena, dva mlada su izašla bez problema, znači, i to nije pomoglo. Hajde, računao sam na to, ide opet zima, eto, decembar mesec je, da će sad ženka samo od sebe prestati sa nošem, ja računajući da već godinu dana ona iz dana u dan nosi, računao sam da će da se iscrpi, prošla je mitarenje, međutim, i dalje je ženka nastavila, i što je najinteresantnije, ne pokazuje nikakve znake umora niti iznošenosti. Verovatno iz razloga, jer u ovoj hrani, znači, ima puno i tog prirodnog kalcijuma i ostalih minerala koji su i neophodni i za formiranje te ljudske jajete i svega ostalog. I tako da se desilo da u decembru mesecu sam imao, znači, sad, početkom decembra, još dva mlada koje su izašla, odnosno, ne, pre decembra, a da je u decembru odmah nakon toga nastavila. Snela je nekih šest jaja, od kojih su četiri bila plodna, i evo pre par dana su, pet u stvari, i ovih pet mladih su izašli pre par dana. I evo sad već vidite da je ona već na narednoj turi na četiri jaja. Ja ne znam dok li će ta ženka da ide, odmah da kažem, nije mi cilj da nešto eksploatišem taj par i tu ženku, ali ipak potrebe te neke istraživanja tog nekog koje trenutno sprovodim su takve, da ja nju u stvari pustam, da ona samo od sebe odluči kad će da prestane sa tim namnožavanjem. Nije mi cilj da štancam, ali evo za 365 dana oko, ne oko, interesantna situacija s ovih dva, oko 24, 26, oko 30 mladih je izašlo tog para. E sad, naravno, ja te sve zasluge propisujem isključivo ovoj hrani. To je u pitanju, znači, top 10 plus egg food hrana. Evo vidite kako se lako priprema, ja sam vama malo pre pokazao. Evo ovako treba da izgleda pripremljena, promeša se vrhom noža. I sad, i šta je tu interesantno? Mislim, ovo je mala činica, ja ću morati to da... Evo, vidite, mi smo dobili u stvari punu, znači pola činice smo dobili punu. I to je ono što objašnjava da od jedne ove kutije hrane, od koje je težine 800 grama, 1,2 litara, se dobije tačno 2 kg hrane u konzumnom stanju. Evo, vidite sami u kakvom je stanju ova hrana. Znači, to je vlažna hrana, ali je rastresita zbog velike količine tih jaja i tih orešastih plodova, uljarica, čajeva, meda, vidite kako se ta hrana ponaša, i što je najbitnije, ne kvari se, tako da to je
I dalje ćemo da nastavimo, znači, do momenta dok ženka, do momenta dok konkretno ženka i taj par ne odluče da prestane da radi. Evo i pod ovim teškim uslovima, opet je napolju hladno, minus 5 je bilo sinoć. Znači, tamo sve ne greje, nema dodatnog svetla. Znači, oko 4-5 stepena je temperatura u toj prostoriji i dalje se ti crni žab. Evo, to bi bilo sve za sad i opet da ne bi bile neke osude tipa da je neko štancanje u pitanju, da je tu cilj, ne znam šta, da se eksploatišu ptice. Ja smatram da pticu, ovo je 100% prirodna hrana, znači nikakva hemija se ne koristi, tako da isključivo ta neka ishrana, kvalitetna i prirodna hrana motiviše tu pticu da se razmnožava. Znači nije u pitanju nikakvo silovanje te ptice hemijom, hemiju ne podržavamo, ali eto vidjet ćemo. I po meni se, ajde da kažem, nije malo nerealno da ta ptica neprekidno radi već godinu dana, ali evo imate snimke za potrebe ovog istraživanja, eksperimenta, kako već ga nazovem. Pustit ću je da odradi ovu turu nadajući se da će da pristane i odmori se. Eto, to je to. Do nekog sledećeg videa, vidimo se.